hoćeš? Ko je sad vaš favorit? Joža ili Ivan Ode? Da vidimo tu tehniku. Čekamo da vidimo koji je bolji. Evo kao što vidite, Joža ne šteli svog protivnika. Jesi čuo? Udari me tako jako da ne znam gdje. Ne znam samo koga je to išlo. Jožu ili Ivana? Ivana? Ili Jožu? Ko je vaš favorit? Ivan ili Joža? Hajde da vidimo ovo. Da vidimo tu borbu. Evo borci daju sve od sebe. I vrijeme je gotovo, da vidimo šta suci kaže, ko je pobjednik? Da vidimo šta su suci rekli. Ko mislite ko je pobjednik, Joža ili Ivan? Joža! Joža! Pobjednik je Joža Serevečki! Koji odlazi u finale.